Ovih dana, nakon prvih obilnih kiša, mnogim Valjevcima je bilo otežano kretanje ulicama koje su bile poplavljene. Možda je najteže bilo žiteljima Rasinske ulice i puta u Goriću ispod železničke pruge. Direktor Direkcije za urbanizam i izgradnju Valjeva Miroslav Burmazović kaže da su u Rasinskoj juče ekipe Valjevo puta nasipale i popunjavale udubljenja koja su nastala tokom ove godine, ali da ulica ne može da se uradi po projektu dok se ne izvrši eksproprijacija parcela. Ta Rasinska ulica je problematična već duže vreme. Mi smo za Rasinsku ulicu uradili projekat i uradili elaborat eksproprijacije. Na građanima je te ulice sada, da li će taj elaborat eksproprijacije ići u redovnu proceduru preko opšteg interesa i eksproprijaciju zemljišta, ili će oni se sami odreći svojih parcela i pristupiti se izgradnju te ulice po projektu. Koliko sam ja informisan, s obzirom da su predata ta dokumentacija, znači i projektna dokumentacija i elaborat eksproprijacije, opštinskoj upravi koja rešava pravno-imovinske odnose, koliko sam ja informisan, građani nisu u stanju da se sporazumeju i da se odreknu svojih parcela, uz neku, naravno, nadoknadu ili bez nadoknade, tako da će otprilike to ići na opšti interes u Direkciju za imovinu, da ona proglasi opšti interes i onda tek se vršiti procena tih parcela i izuzimati te parcele. To će potrajati najmanje godinu dana, ja koliko imam iskustva, bez godinu dana sigurno se neće proglasiti opšti interes i neće se izvršiti ta procena, tako da će se to odložiti. Put u Goriću je u vlasništvu Železnice Srbije i opština Valjevo bez njihove dozvole ne sme ni da ga nasipa, kako bi se bar delimično izravnjale rupe u kojima se prikuplja voda koja pravi probleme i vozačima i pešacima. Burmazović ističe da tu najviše mogu da učine građani i podsjetio na sličnu situaciju koja je pre izvesnog vremena povoljno razrešena. Nikakvi radovi tu nisu dozvoljeni, niti smemo da bilo šta radimo bez saglasnosti železnice. Mi smo nekoliko puta tu upućivali zahteve, i ranije i sada, sa železnicom, međutim ona ne daje na to saglasnost, navodno da će se tu raditi još jedan kolosek. Međutim, ono što sam ja predložio, to mogu i da kažem sad ovde, takav isti slučaj smo imali pored železničke stanice i uz jako dobru saradnju građana i opštine i železnice smo uspeli da je uradimo. Uspeli smo tako što su oni dali njihovih 18 zahteva koje treba ispuniti u projektnoj dokumentaciji da bi oni uopšte dali dozvolu i saglasnost da se bilo šta radi. Ti zahtevi su ispunjeni u potpunosti i oni su dali saglasnost na taj projekat koji je urađen i mi smo uspeli da uradimo ulicu. Znači, i ovde, ukoliko se dođe, ukoliko se budu građani angažovali dosta više nego što sada to s vremena na vreme dođu, pa ja im stalno odgovaram na ta njihova pitanja, isto da se železnica neće da da saglasnost. Znači, veće angažovanje i sa železnicom i jednostavno mora da se bude izuzetno aktivno da bi se došlo do nekog projekta koji zadovoljava njihove neke uslove. Oni imaju dosta tih uslova, njima je jednostavnije odgovoriti da nisu saglasni nego te uslove da pišu. Tako da možda postoji mogućnost, a s obzirom da je ta ulica jako važna i za industrijsku zonu, s obzirom da je dole industrijska zona po urbanističkom planu, mislim da tu postoji mogućnost, ukoliko se za industrijsku zonu bude obezbedilo neko zemljište dole u tom sektoru, mislim da postoji mogućnost jedna da se u okviru toga infrastrukturnog uređenja te industrijske zone uradi ta ulica i uz saglasnost železnice, naravno, ali ona onda će biti pritisnuta da da saglasnost zbog opremanja industrijske zone. S obzirom da zima i loše vremenske prilike tek dolaze, Burmazović kaže da je direkcija spremna za zimsko održavanje lokalnih puteva i ulica. Za izvođače radova su izabrani Valjevo put i Ingra Pomli. Program održavanja je usvojen prošle godine. Ukoliko bude bilo nekih novina, doneće se novi koji mora da potvrdi opštinsko veće. Da sneg ne bi dočekali nespremni, na Divčibara je već poslata neophodna mehanizacija za raščišćavanje puteva, kaže Miroslav Burmazović.